godina postojanja i rada škole, u toku ove nedelje, koja je prva nedelja početka školske godine, imali smo likovne i literarne temate, imali smo sportska takmičenja dece, naravno priredba koja se priprema u Domu kulture, danas su, će biti dve predstave, juče je bila jedna, sutra je svečana akademija, povodom poslove dana škole, priredba se zove školski vremeplov. Sada smo upravo podelili nagrade učenicima za likovne i literarne temate. Kada se osvrnemo na prošlu godinu, možemo biti zadovoljni postignutim rezultatima, međutim, to je samo podstrek i motivacija da, da vidimo koje su naše slabosti, šta je to što dalje možemo uraditi da bismo napredili nastavu i uspešnosti u školi. Mi smo 500 škola u Srbiji koje su ovom projektu povezane u školi i zapravo to znači da ćemo dobiti internet kompletno u svim učionicama, separe u fizikulturnoj sali i to je izuzetno jak internet koji će naravno imaće nastavnicima i učenicima da nastavu rade na jedan savremeniji način upravo digitalnih tehnologija. Znamo da su digitalne kompetencije takođe nešto jako važno i nešto na čemu nastavnici rade zadnjih godina. Evo ono što smo sada uradili, to je da smo u Ministarstvu prosvete dobili blizu 2 miliona dinara za kupovinu školskog namještaja. Tako da sada kompletno cela škola ima nov namještaj i zapravo učionice starijih razreda su opremljene novim namještajem i mislim da su uslovi za rad škole jako dobri. Škola je renovirana jednim delom, međutim srednji nastavak primarivanja koji će biti u narednom periodu, gdje će se završiti školsko dvorište i toalet i još neke sitnice koje treba da se pripremi.